Evil Santa. Može, to će biti naziv. Rade poklone, dece. Ali pro, kao sve, znaš, ono... Crna kapsa. Da. Tako nosi torbu, samo punu poklona koja je... Kao Eto ispod. Neko šinec pa ti animiran, ono. Da, Ustrosine su ovim animirani, ono. Zamišljam Deda Mraza koji, kako... To mislim, možda priš dijelove, nego je deo, ovako deo animiran. Da. No kao polu strip, polu, znači ima i tako, ali to je što meni bilo rekao, da, kad se dobro da možeš šta hoćeš. Ovaj sam toliko uklopio da svaki jebeni, ono... Bilo šta da ima neke veze s nečim. Jer sam ja car. A to ide iz ničega, ono ti ne znaš da će to da uopšte... To nije hor, to je bas. Jako visoko. Bas. Kako si ga napravio? Znao sam da sam nešto sabio bio u ovom bitu. Strašno sad sam setio i šta. Znači, ti si išao dole iz Ozaline. Deda Mraz koji krade poklone. Evil Santa. Vjerovatno već ima neki Evil Santa, ali ovo mi dalo... Pa ima Christmas Santa, onaj iz Futurame, zlije. Nije baš krao poklone, ali nije im ni donosio, tako nešto. Throw the evil machine away. Zašto da znamo postane tako? I see things. I see stuff with stuff. I see stuff with stuff. Da li pogledam moj delić ovdje, ovoga mi izgleda kao da je neki Care. Kao znači, znam da nije Care, kao da je nekak... Ili kao, aha. Je to sve Care.
Finalno bingo, a? Konačno. Imaš 3 kombinacije, po koliko brojeva? 15. Kupno 15. Moja koja skot. Ali kuća na TV ubaci kockicu i onda bude broj taj. Ako je taj broj, dobiješ zamenu nevratno. Ne znam baš sad pravilo. Pošto mi je Likuša jednom naplatila 3 ta 240 i onda sam jednom uzeo 1 i bio je 160. Bacaj to u pizdu, mate. Prvi put kad sam zaokruživao, pogrešno sam zaokruživao bi. Zaokruživao sam, pošto ima već ima 2, gornji i donji kao. Ja sam stigao kasno i bio je samo donji bingo, ja sam zaokruživao i gore i dole, brate. Poslije sam morao provjeravati, ali nisam. Nije to napravljeno da bi ti dobio. A? Detelo. Ja, ono kad si ti pričao Evil Santa, je li to snimljeno? Ja mi za jest. Evil Santa. Odradimo epizodu i onda odmah i film Evil Santa. Kad si to upalio kad smo došli? Ja sam upalio kad si ti došao s hranom i ja pustio na 2 bita. Kada si upalio? Da. Prvi put danas. Da. Prvi put nisam ni onaj dan, brat, iako sam bio na mjestu. Tako da ću ostaviti ono, bukvalno ću ostaviti i ona prva 2 bita da ništa nismo pričali, ostavit ću i to. Ne znam koliko je prošlo vremena, brate. Obično gledam da tako bude 20 minuta. 12 ostavit ću još. Što bi morao da pričam, bude bit, Ne znam što pričati. Nego ja sam se malo izgledao sam pomrzo. Nisam lijepo to zbole. Nisam se razboleo, ja prispojim. Što si Moram svaki put kad se mrznem razboleti, Što si promazao, što ti je? Nešto, a? Pobuci se. Pa nije mi hladno, nego mi ovo malo i tam, gledam stvarno. Nekako... Vagina okej? Vagina okej. Smeo sam se s tim. Ima kada nisam malo pomoć, kukaj malo što se promrznem. Malo... Evil Santa. Evil Santa. Pa kad ja idem napolje i mašem i terem se i vičem. Ja.
Najveći. Malo generalno potrošio energije koji dana Kako ne. ljudi, brate, ljudi mi crpe energiju, znaš, onda jaja. A i mašine. Ljudi, mašine i još jedna našikaš, razumeš, dobit ćeš malo, ali ja sam znaš, ne radim to inače. Ide da to samo jednom. Znaš ti čao kad se miri. It's draining. Zato što ti u suštini, brate, razumeš, ti kad šljakaš, brate, ceo dan i onda zapoviš buksnuti, nisi time odmorio. Ti s time samo potrošio još energije u drugom smeru, razumeš. I onda kao sutra opet treba da šljakaš, a nisi taj dovoljan odmor dobio, razumeš. I to ti je cela fora. Pa taj reč blin, sad s tobom, znaš. Lako tako. Zavisi kako suze. Neko će reći lako tako, neko će reći ovo nema šans tako. Da. Svak mora raditi svoj balans koji mu odgovara. Da, Da, nema nikakve veze jedno s drugom, ono. Ali tim redom sam ih pravio, ali to kad bude... Ovaj slučajno baš na ovu malo, nadovezali su se nekako. Možda je to sve... Možda samo treba tako da izbacim sve te bitove redom, brate. Ovakvih mislim da nema previše. Evil Santa je bio sličan ovoj, ono. Ovaj je samo još malo više dark od one. Ona nije toliko ni bila dark, ali opet imala neki taj... Razumiješ? Ova već ima. Ima. Gangsta delova, neki sniper, punk, metalik, industrial delova, ima svašta. Svašta nešto. Da, ovaj neki delovi podsjećaju na onaj dark drum and bass, što ja slušam kad se pogledaj, matnik, ono. Ovo je samo brže malo, mislim, znaš, ali ti zvukovi. Da, ovo ima se postprodam na reverse. Ovo ima, volim da se postprodam na reverse. Preš, ja to tako slušam i ne znam šta će biti, a znam da ga najviše nafilujem na ono drugi hook pred kraj, razumeš, jer ako sam dva versa, onda treći hook, razumeš. I onda ja slušam, a znam da će nešto da, ono još, uvijek znam da će doda, nikad ne umanjujem, razumeš. I onda ovo zanimljivo mi je da slušam, brate, ono... Ima story, razumeš. Da. Eto sad, ovo je jedno isto, okej je, ali posle dve ture, Da. već misao ti kreće nekad tamo, znaš. Jasno. Mislim da duše, znaš šta hoćeš, nekad hoćeš taj back. Da. Smeta, znaš, dosta jedan prostora za još jedan instrument ili vokal, znaš.
Gledaj kako koja. Da, očigledno sam dofilo ovdje. Znaš, negdje... Svako izmeniš kao, možda prilike negdje generalni vibe kao... A opet svaka za sebi ima neki svoj, neki svoj zemanci. Ono neki, to je neki zabačenih dijelova Londona, taj neki sada ne znam. Evropski crnjeva iz Londona, ne američki. Šta je ovo? Kaj ti mogu čem, šta mi tempo preko ovo? Ja, mada mi ne bakte, zima taj, tako da dam, ne bi ga mogli biti sajat. Da. A sve sam tako sporo, gledajte, ono, među 100 i ono 140 mi je najbrži bio. Da, ima dela, džeja, ono, sve nešto mračno, sporno, vlači se neki zvukovi, ulici, palci, ono. Nije postoji se nas 120, 150, 140. Da razvočići neki kutije, što ne znam što je nikakve, ono. Da. Ovaj probija mozak svojim pašinom, brate. Razumiješ, obično ne pravi moji bitovima nikad nije fokus na bas, razumiješ. U jako malo slučajeva, razumiješ. Uvijek sam gledao da bude dobar, brate, ali ono, obično mi nije fokus na bas. I onda drugačije se i miksuje pesma koje je bas na maks, a ovo... Mislim, ja sve miksujem na isti način, razumiješ, ali... Gledaš da ga, ono... Izniveliš, što bi rekao. Koliko nisam znao ništa, frekvencije, ovo ide ovdje, posjeci ovo, šta, pa kad ovo dozdi si ovo, pa kad dolazi, pa tako, a koristi 4-5 alata kao i malo tu nešto kao i to je to. Da. Brate, karira.